Mi smo u saradnji sa gradskom upravom dogovorili da pokušamo da jednim nizom koncerta, odnosno organizacijom koncertne sezone, popravimo malo ponudu kulturnog života u gradu Šapcu. Opredelili smo se za ovaj prostor ovde iz razloga što je i ambijentalno i akustički odgovarajući za naše potrebe. Napravili smo jedan koncept da se ti koncerti razlikuju po sadržaju. Večeras ćemo imati koncert profesora Milice Jelene Zidarić i profesora Đorđe Filipovića, oni su profesori klavira kod nas u školi. Recimo, sledeći koncert će biti koncert naših bivših učenika, Lazara Mitrovića, Ane Jontes i Lazara Torbice.